Gospodin Milaković, ovde smo u vrtiću Bambi, interesantan povod. Deca kog uzrasta su, imaju neku ekološku radionicu, vi ste prisutni ispred Ministarstva ekologije, pa recite nam o čemu se radi. Jeste, ovo je grupa, srednja grupa i mlađa grupa u vrtiću Bambi. Inače, zahvaljujemo se Ministarstvu zaštite životne sredine, pa eto, koristim priliku da se zahvalim i gradu Pirotu, kao i mnogim donatorima drugim koji su omogućili da se ova radionica i ova i ranije i buduće radionice održe. To su bili ljudi koji su, eto, na izvestan način nešto darivali, pa i omogućili da se sve ovo ostvari. Inače, deca imaju ovde kante za đubre, pa će njih pokušati malo da ožive, da oslikaju, da zalepe neku nalepnicu, da nešto iseku od papira i time ukrase kante. A onda ćemo pokušati da malo učimo razvrstavanje otpada, da im se ukaže na to, mada ja i evo već i ovde vidim da ima tih akcija, već se toga puno i radilo pre ovoga, tako da sam ja malo iznenađena koliko oni puno znaju sve to. Imaće i malo posluženja, pa će i ovi ostaci od posluženja poslužiti da im da nam pokažu šta su sve naučili i kako će razvrstati otpad. Oni jesu mali, ali pretpostavljam da od malih nogu trebamo da edukujemo decu da se bave, odnosno da znaju kako da razvrstavaju otpad i kako da se u stvari ponašaju prema otpadu. Tako je. Mi smo imali jedan projekat koji se zvao Buđenje ekološke svesti, pa smo se nadovezali sada da budemo mladi ekolozi. I ovaj vrtić jeste ekološki vrtić, grupica jeste ekološka, oni imaju neke aktivnosti, tako da je sve u toj priči i mi se nadamo da će ovo imati uticaj i na njih kao odrasli ljude, pa i da i sami kao mali mogu da utiču na svoju okolinu, odnosno da utiču i na starije, da, eto, posačuvamo ovo što imamo kao dar prirode.